zagovarao sam kandidaturu Saše Jankovića i glasaću kao građanin za njega, nema sumnje, i srdačno ću preporučiti svakome koga bude, kome bude stalo do mog mišljenja, da učini to isto. Iz prostog razloga što smatram da on zaista jeste, ne zato što je on nekakav idealan tip i spasitelj koji je došao s nebesa, nego zato što mislim da u ovoj konstelaciji on zaista jeste neko ko daleko najbolje reprezentuje vrednosti u koje verujem. U ovom trenutku, apsolutno mi ne pada na pamet da se bavim time koliko te vrednosti imaju, koliko one imaju težinu u sadašnjoj Srbiji. Mislim da nemaju preveliku. Volio bih da se iznenadim prijatno. Ali mislim da nemaju preveliku. Mislim da on ima mnogo veće šanse da se slupa na izborima, nego da napravi neki fenomenalan rezultat. Ali to me neće pokolebati u glasanju za njega, jer smatram da je, da u tom smislu moramo da se prebrojimo. Mi smo do te mere razbijeni da moramo da imamo nekakvu osnovu na kojoj ćemo uopšte nešto da gradimo za budućnost. Razbijene su stranke, razbijena je građanska, razbijena je demokratska opozicija. Morate imati ljude koji bez nekakvih repova prošlosti mogu da budu u tom smislu dobri kandidati. Nekad ne mora nužno da budu kandidati u bukvalnom smislu, kao što je to Janković, ali moramo imati takve ljude. Imate primere iz drugih zemalja, recimo iz Slovenije, da su neki ljudi koji se ranije nisu profesionalno bavili politikom, da su se kandidovali na izborima i da su prolazili jako dobro i čak pobeđivali, a da bukvalno mesec, dva pre toga nisu uopšte postojali, nisu figurirali u profesionalnoj politici kao kandidati. Pri tome to nisu neki šarlatani, ne govorimo o nekim likovima tipa Šećerovskog ili Ivana Pernara u Hrvatskoj ili tako nešto, nego ozbiljnim ljudima. Mislim da Saša Janković ima taj potencijal. Da li će on i da li ćemo mi od toga nešto da napravimo? Ja apsolutno ne znam, ja apsolutno ne mogu da tvrdim, ali znam da ću bez ikakvog okolišanja i kolebanja njemu rado dati glas upravo zato što smatram da nam je to u ovom trenutku najpotrebnije. Šta će biti posle, kad se ti glasovi prebroje u prvom krugu, kako će ko da stoji, to ćemo videti i u skladu s tim ćemo se dalje svako od nas prema svoje pameti i svoje savesti ponašati dalje. Ali mislim da je dobro da se u tom prvom krugu vidi prosto što bi se reklo ko je ko. I u tom smislu mi je jako drago da se on uopšte i kandidovao, jer je kandidat kojeg je zapravo jako teško osporavati, a da ne uđete u blato. I oni su odmah ušli u blato. Čim su krenuli na njega, odmah su ušli u blato kod kuće. Da, apsolutno, oni su u blato kod kuće, to nije uopšte pod sumnjom. Oni su odmah ušli, ono, Jankoviću, Bico. Dakle, jednostavno, to je ona kad nemaš ništa drugo, to kad nemaš ništa drugo, kad nemaš da kažeš ovaj lopove, ubice i tako dalje, mene je to ovako skromno, kako me Bog dao, mene je to odmah podsjetilo na one komentatore ispod mojih tekstova, koji kad vide nešto što im se ne sviđa, oni odmah kažu smršaj i ošišaj se.